Live. Držim live, hoćeš da igram? Hoću da ode. Joj, majko mila. Wow, hit. E, ali ti imaš podršku, a moji su se uspavali, da ti I kažem moji nešto su malo iskreno. pre, i moji. Nije, ušla sam ja, ugasila sam se ja na kratko, videla sam ja ti sa mensurom kako igraš, znaš. Da, a onda me je dobio dva puta. Pa dobio te, čuj, pa i E, ćorava, a ako dobro, to dobro je, bude dobro neko je. zrno, ajne, Ja, sedi. rekao ako hoćeš, pa se može. Ako budeš htjela da vas spojim da igrate. Ne. Nećeš. Ne. Ljudi, idemo samo jako, tapkamo, šeramo live, je li ovo Maja? Ma jeste Maja, ljudi, vidite Maju lutkicu. E, ali nikad zapravo ne znate je li ovo Maja ili je to Maja. To će uvijek Da. ostati misterija. Koje Tapkamo, baba? ljudi, Zato što tapkamo. sam ja skinula tetovažu sa čela, sad je teško Ti si razmisliti. skinula? Pa jel vidiš, ženo Bože, ostalo mi još jedan termin i to je to. Ali teško da se skine, jesu sigurno. A, boli, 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 mnogo, mnogo boli. Da. Kulk. Kaže, ja sam Maja i Maja je ja. Da. Ljudi, tapkamo, šerujemo, idemo da probamo da sredimo Majinu publiku, njih ima tamo 1000 i nešto, nas ovde 400. Nema danas muzike, nema ničega. Ah, čeha. Kiara, izdajice jedna, otišla sam tamo, jao, jao. Svi jako sad. A šta, Lazare, svi jako? Šta? Kaže da mi je upoznat Maju. E, jebi ga sad. Ali bi se usrećio. Gorane, pozdrav, Gorane. Ljudi, šaljemo ruže da dobijemo speed challenge, da probamo i tapkamo. Ko ne bude tapkao, blok. Mary. Dobili smo uslove za... E, ovo je... Kaže, Kiara nikad voli vas obe. Ide Kiara malo tamo, malo kod tebe, malo kod mene. To ti je ovo crh što ti čitaš, znaš? Da, pozdrav za Kara. Kiara, da. Ja je videla kod tebe, rekao, a, Kiara izdajice, otišla si tamo. Embolni. Hvala ljudi, ispunili smo speed, bravo, bravo. Moramo sad da dobijemo na puta tri. Čekaj, ja skinuo ti pobede, a? Jeste. Pa sad ćeš na meni opet da skupiš 23. Vidiš ti ovo moje kuće, sad je došlo kod mene i samo me liže. Ljudi, puta tri, idemo jako, puta tri. Puta tri, ljudi, puta tri. Ćao, gospodine. Puta tri, ljudi, puta tri. Jel možemo nešto, ljudi, da uradimo na puta tri? Nešto. Silvi, hvala Silvi. Hvala, Gorane. Hulk, Kjara, jo, Anđela. To je, si se ukočila? Pao, brat. I ja sam, evo, iskreno. Hvala, Gorane, puno. Koliko igram, da vidim, oko 2 sata i 35 minuta. Ja sam se gasila, tako da ne mogu da vidim tačno vreme, ali znam da sam sela nešto malo pre 7, sad je skoro 9, znači tako otprilike oko 2 sata sam tu. Da. World Traveler ideš na vlog. Hvala, Kaiser King. Ljudi, je li ima neko nešto ovdje da uradi po ovom pitanju, da snajpuje, da pošalje nešto, da mi ispuni gift galeriju, nešto? O, pa gdje si došao? Pa gdje si došao, Marisa? Hoću, ali ne mogu sad, pošto mi je to malo komplikovano, mogu posle. Eto. Ali screenshotovala sam da zapamtim. Kaže, Ivica, ja te zapratio, reci hvala. Ivice, ja se ne zahvaljujem zato što ste me zapratili na Instagramu ili na TikToku, vaše je da li ćete da me pratite ili ne, to je vaš izbor. Tako da možeš slobodno da me otpratiš iste sekunde. Evo. Ja se zahvalim kad neko pošalje neki gift, normalno, zato što to treba, ali za zapraćivanje zabole me ona stvar. Ok, ajde, zdravko. Evo, šta više, ja ću tebi da olakšam i ja ću tebe da blokiram.
I svakako si level 0 ako ćeš mi kurci. Aha. Ljudi, 5 sekundi do kraja. Ma daj bre, šta je ovo večeras? Samo špijuniramo, spavamo. Ne radimo ništa. Kako je stanje? Stanje je opet i ti ne znaš, ženo Bože. Evo, ti si mene pobedio. I to ti nije dobro, verovatno, a? Ma, dobro je, nego nešto... Samo da nešto vidim, nešto mislim. Ajde, klikni, Majo, idemo na rematch. Ajmo. Hvala X Balkan, thank you, hvala, hvala za timsku, ljudi, hvala za timska, šaljite ruže da dobijemo. Hvala X Balkan, hvala. Komentar mi pročitaj, hoću Lazare, ali ne znam koji komentar, otišlo je 300 komentara, ljudi, ne mogu da se skoncentrišem na sve, a manj. Makice, hvala X Balkan. Hvala puno. Kažu ljudi, a jebi ga Lazare, slušaj, to je njen hvala problem, nije moj. Razumeš, to će njoj da objasni sutra, neću sad. Šta, Anđela? Pa kažu kao da ti moderatori, sad ja samo čitam šta su napisali, znači ja stvarno ne mogu da ulazim u svađu, da su tvoji moderatori blokiraju ti giftere. To je kod mene, to su kod mene napisali ljudi, da ja to pročitam tebi. Kako ti to znaš, Lazare? Objasni ti to meni. Što bi blokirali? Samo uvrede, valjda i... Pa, kaže, briga nju, ona zeva u drugi telefon. Ljudi, 2600, šta je ovo? Pa ja imam samo 300 ljudi u live-u, ja ni toliko ljudi ni nemam u live-u, kakvih 2600 crnih bodova. Majo, s tobom ne vredi, ovo se ne isplati, gledanost je ogromna, kod tebe ima 1000 nešto ljudi, kako ću ja ovo da postignem? Nikako! Ajde, ajmo jako, ajmo. Jo, gdje jako, ma... Da li piši sad ovo 2600? Pa znači da bi trebao 2600 bodova da ja dobijem speed challenge uopšte. Dobit ću svoja, ne 2600. A jao, ljudi, 2600, pa ko će to da pošalje? Jao, majko moja mila, nema, ovdje nema, to, mi smo propali kao pocepani gaći. Kao gaći u pornićima. Nema, kraj, finito. Ma nemojte ništa ni da šaljete, mi ne možemo da ispunimo ovo. To je to. Jesi ti ispunila speed challenge? Ni ti? Jebi ga. E, znaš da je počelo da me boli dupe malo, ali boli tebe dupe, Majo? Od sedenja, da. Dorotea. Od ovih implanta? Jo, da. Možda sam se zervirao. Možda si, slušaj, ne znam se ko se više raspada, brate. E, ja je pita, Majo, ne boli dupe, boli me dupe. Ova vam ukrcka kiču, kaže, uff. Joj. Dođi, bre. Joj, kako hoće pažnju. Gagi! Ljudi, idemo na put od 3 da ispoštujemo sve ljude koji ovdje nešto radi, smije se Gorane. Gorane, pa je stvarno, mi smo ovdje svi, ja ne znam, evo, boga mi mog, šta je ovo danas, nikad gori dan. Daj lepo da se skinem, brate, dobijem ban doživotne, ali bar će ljudi da mi dođu na kanal. Koliko tebe, Majo, gleda? 1000 i nešto. 1000, tačno sad. Bravo, i kod mene 300, 1300, od toga recimo da mi se pretplati pola. Ja sam na konju, brate, lepo ću sada se skinem ovdje, promešam, upalim, brate, neku muziku, odigram jedan krug, idemo, ja ću dobijem doživotni ban na TikToku, ali dobijem nove subscribere ovamo i šta, inako ništa se ne dešava. Da je to rešenje sad, a? Ja mislim za mene da je to rešenje, jer ja trebam da sedim svaki dan ovdje da se nerviram, a? Da se ja slušam, da ja trošim šminku moju svaki dan ovdje, oni samo gledaju špijunaža, Bajo, špijunaža! Liče!
Druže, nema, nikad nećeš biti gas, ej! Kini se, jeste, hoću se skinem kurac svoj, ajde, sad, aktivirajte se, bre! No stres, pa kako no stres, kako no stres, ona ima 1000 ljudi, ja imam 300, kod mene ništa se ne dešava, ej! Ne sedim ja ovdje za kikiriki, bre, za šišarke. Šišarke i kikiriki zajedno. Kišarka, eto, za kišarke da sedim. Ću da uzem najpud da čitam, bre, poruke i jako Maja ovdje. Ona rešava žena svoje ljubavne probleme, verovatno. A ja, moje ljubavne probleme da čekaju, da ispuštaju, a? Samo, jo, Anđela. Joj, koje ludilo mozga. Evo sad ću ljudi, nemojte da mi zamerite, tu sam ja. Evo, meni pišu žene na Instagramu, ja sa ženama se dopisujem. Evo me. Joj. Iii! Ne. Šta ne? Šta ja treba da vičem ne? Ja sam izgubila ovdje. Šta ne? Šta si uradila? Jesi se to ukočila slika ili si se ti ukočila? Ukočila se slika. Šta si uradila? Jao, majko moja mila! Anđela! Šta je ti? Kad nešto razmišljaš, brate, u glavi i slučajno poželiš, brate. Poslala si pogrešan screenshot, ili? Da. Ja slušaj da ti kažem moj savjet, najbolji koji sam za ove godine skupila. Kad pošaljem screenshot greškom, znači neki, recimo sad lupam, htjela sam Aci da pošaljem screenshot od Branka. I ja pošaljem Branku njegov lični screenshot. Ja kažem, evo vidiš šta si napisao, evo samo da vidiš, jel tebi ovo normalno? Da, tebi ovo normalno što ti napisao. Kontaš? Ali generalno sad nemam tih problema. Ja ti volim da sam ovoliko bolesna, sunce ti je. Da. Znači, uvek se vadiš, nikad ne priznaš, idemo kao muškarci, lažemo, ne priznajemo, pravimo se lude, to se nikad nije desilo, govoriš rečenicu, jel ti veruješ meni ili svojim očima? Neću da te ubeđujem, radi kako hoćeš, baš me briga. Onda dalje, onda sljedeća laž, to mi je rođaka, to mi je sestra od tetke iz Švajcarske koju nisam vidio 2 godine. Onda ide, recimo, sljedeća laž, nije tako kao što mi je nešto da ubeđujem. Ko me zove ovo, sada, Bože me sačuje. Znači, samo se služimo muškom taktikom, ljudi, muška taktika, muški mozak i bit će dobro. Edi se, ideš na blokčinu, iste sekunde, verujem, iste sekunde. Sam mislim, prezivaš se Rogović. Edis Rogović našao mene da hejtuje. Ajde, vredi se. Pričaj šta hoćeš, ja ti kažem kako jeste. Pa da, to je to. To je to. Sam lepo rekla. E, ide tri. Sad moramo da ispunimo puta 3 ljudi moji i da se ponašamo kao oni. Marina, ja to radim već dugo i poprečno mi dobro ide. Znači ovo... Sedam ružica od 7 različitih osoba. Tako je. Ja znaš moja šta ti treba, sad si skontala. Da, fali mi još 6 ružica od 6 različitih osoba. Bravo. Tako je, ljudi, bravo! Ispunili smo, znači fali nam još jedno. Još jedno. One. Hvala, ispunili smo. Jedno. Ma jedna, aman, jedna, to Monika, to, e sad na puta 3 idemo da vidimo koliko možemo i šta možemo da uradimo. Orlušićka, hvala! Erotko, Dragana. Gorane. Puta 3 imamo još, ne smijemo da spavamo na puta 3. Još 30 sekundi. Miro, hvala Miro. Miro. Hvala Danijela, ljudi, još 15 sekundi je puta 3. Kontraver... Čekaj da vidim šta sam dobro pročitala. Kontraverzan.
Orlušićka, hvala! Ljudi, idemo još 5 sekundi na puta 3. Orlušićka, hvala! Milane, gde si? Miki, Milane! Znači, ne daš mira. Nije moje srce od papira, pa da ti ga dam kao vizit kartu. Neveran si, propadaš u startu. Milane, Miki, Milane! Mislim da sam ubola tekst, majke mi. Hvala, Milan. Vidiš, vrati, još sam ti pesmu otpevala, a? Vidiš ti to? Majo, ko ti bi radio nos? Ribnikar. I meni. Kaže, imamo isti nos. Vidiš ti to? Okreni nos. A! Najbolji, najbolji. Za nos, najjači. Jebote, ti si ladno radila lice kod Milice Đokić. Ja sam radila lice, pozdrav Orlušićka, lice kod Milice Đokić. Ti si radila nos kod Ribnikara, ja nos kod Ribnikara. Ti kod Milivojevića ovo, ja kod Milivojevića ovo. Najbolji su, oni su najbolji za te. Ja ne vjerujem da smo ti i ja isti kod istih doktora. Posle kažu što ličimo. Pa ličimo jer nas rade koji iz fabrike, brate, ovako štancaju. Samo na štancaju, ovako, da. Ajde bre, nešao, nemoj da si bre na kraj srca, druže, malo sam se ovde našalila, vidiš da nema muzike, baš iz toga što je dan žalosti. Mnogo ljudi gore stvari su radili juče, kad nije bio. Ljudi, 35 sekundi do kraja, ali ima neku rukavicu da baci? Anđela? No? Idem nešto da odigram pa ću da se vratim. A šta? Vidjet ćeš. Pa kako ću da vidim ako sam i ja u live-u? Doći ću, zvrcu ću te, samo nešto da rešim. Pa ubaci mene, hoću i ja tu da se svađam s vama. Posle ću samo nešto, znam šta ti pričam. Zovem te. Dobro. Ajde. Ajde. Ćao. Vidimo se brzo. Stani da se završi, stani polako. Uvedila sam te. Ajde.